znate da jedete burek u autobusu. Ne, mislit će da sam debela zato što imam ovo ovako ovdje. Samo da objasnim na početku. Ovo ovdje je bubica, nije salo. Nema šta da misle, to je činjenica. To je činjenica, nema šta da misle. Ti si ozbiljno shvatio ovo što su ti rekli pre snimanja. Već si udario. Ja sam samo iskren. Ako hoćeš da te lažem, da ti bude lakše da kažem da si smršala ili to, razumeš? Mislim, vidi se da je uticao ovaj karantin na tebe. To sam teo da kažem, sve o svemu. Ja odustajem već na početku. Nemo je dostao tako da znaš. E, kako ću ja da radim sa ovom bubicom? Pa ništa, ja sam danas ovdje da ima dvoma. Pokažem ovaj... Dvema. Dobro, dvema. Pokažem neki kružni trening. Ajde da kažem, koji mi imamo pre svih igara, tako da mislim da će ovo biti jako zanimljivo. Bio je jako fin, s obzirom da je došao ovdje da nas muči. Tako misliš, bio je fin, pa upravo me isprozivao već na početku videa i ti kažeš da je on bio fin. Ok, Tamara, to što tebi može da kaže si ti mršava i ništa da ne doda, to je skroz ok, ali ja iskreno već sam ljuta na njega, nema veze, vidjet ćemo šta će biti do kraja. Njegoše, hoćeš da nam objasniš malo na početku šta ćemo to raditi danas, kako se zovu uopšte ove vežbe, jer nas dve baš ništa ne znamo. Pa ajde da kažem, ovo je neka aktivacija pre treninga. Eto, sad nema nijedna vežba specifičan naziv, ali to je jednostavno taj neki kružni trening, aktivacija koji radimo zbog prevencije povreda i svega, tako da mislim da će vam biti koliko zanimljivo, toliko i teško. E, to sam htjela te pitam, znači sigurno će biti teško. Pa hajde onda da počnemo, od čega počinjemo? Može, ovoga ovdje za ruke. Od ove sprave. Od ove specifične sprave. Pa ima više varijanti. Prva varijanta, bitno je da se opustite, to je najbitnije u cijeloj priči, jel' tako? Znači imate odavde jedan primjer. Ideš dole skroz u čučanj i izlaziš gore na prstima. Dobro, ja nisam videla iskreno. Mi kad radimo moramo da budemo usklađeni skroz, tako da... Molim vas, podignite kameru gore. Da, na pedal. Kad ideš gore, dižeš se na prste i širiš ruke. E, tako. Idite s druge strane, molim vas. E, kako sad? Njegoš, šta si... Otprilike pet puta uradite, neću mnogo. Tako je. Kako je, reci mi, hajde ponovi, molim te, nisam vidjela, izvini. Ideš dole skroz u čučanj i izlaziš gore na prstima. A čučanj i onda gore kao? Tako je. Dobro. Dobro, i sad kao spuštam se ovako. Da, tako je. Dobro. Ne smiješ tu na prstima da budeš. Ovako? Tako je. Ok, i šta sad? I dižeš se gore, skroz na prsti, širiš ruke. Ali kako, ovako? Tako. Širiš ih odavde. Ne, ovo ti da nećemo pokazano. Znao sam da će ovo biti zanimljivo, majke. Ispravi se tu. Ispravi se, normalno. A čekaj, šta da radim sad? Gledaj. Znači, ispraviš se, pusti se skroz. Znači, ravna si gore. Ti si ovako stavio. A šta, ovako? Znači odavde se ispraviš. Hajde sad zajedno da uradimo. Ispraviš se i ideš dole. A, dobro, ovo nije teško. Razumeš i penješ se. E, mislim da ti hoćeš obuviti. Ali mislim da sam naučila. Gledaj sad ću vam pokažem. Naučila sam. Evo, sigurno jesam. Ovako. I sad čučanj. Ovako i onda... Tako je. I šta sad kao to treba da povežem? Pa otprilike nekih pet puta, ali morate da se uskladite, da imate isti ritam. Evo, dobro, ja sam završila sa ovom pet puta. Pa znaš šta, jako je teško jer imam šminku zbog snimanja. To je problem. Majke mi ti kažem, imam šminku i jako je teško. Ideš više, slobodno se opusti. Dobro, i šta sad se podižem? Odavde ideš, to. E, kako radimo ovo? Odlično, moram priznati. Za ovu vežbu sam iznenađen pozitivno. Ko bolje radi, Tamara ili ja? Koljete se iskreno, tu si nekako. Koja je gora, mislim. Evo, pet puta, dosta. Ne mogu da ocenim. Stvarno ste bile dobre u ovoj vežbi, iskreno. Ovo je bilo lako, ajmo dalje. Mislim da će ovo biti jako zanimljivo, iskreno. Da kažem. To je bubica, znači nisam ja toliko široka. Molim. Ne, objašnjam da nisam debela, zato. Ovo će biti jako zanimljivo. Ajde, prvo probajte koliko možete, tipa 15 sekundi odavde da postavite na lopti. Ali posle toga, kad uradite to, onda probajte da se penjete. I spuštate. Kad budem pala na nos. Znaš da nema šanse. Ajde.
E šta sad? Ti ti budeš na laktovima. Dobro, ali ne mogu, ne mogu težu. Ne mogu. Nego što ja, ovo baš teško nešto, čekaj. A izgleda lako. Ne, ova lopta nije okej. Okay. Obično te vežbe koje izgledaju lako su teške, to morate znati. Imaš 5 sekundi da budeš ovde, ali u ovom ja položaju. Dobro. 5 sekundi, probaj ovako da stojiš. Dobro. I posle toga da se popneš i spustiš. Probajte bar jednom, loptu, ja. jednom ili dva puta. Dobro. Ajde. Ajde. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Dobro što sad... A ne, pa nije to, mora izdržaj na rukama da ti bude. Aha, izvidite, pogledaj. Iz ovog položaja. Dobro. Ti si sad radila ovo. Dobro, nego šta da radim? Ovo si radila, razumeš? Znači, iz ovog položaja probaš rukama. Na rukama da ti bude izdržaj. Kapiraš? Aha, na rukama. Da. Aj, stisni. Tamara, uzbili se, evo mokro, ovo sad sam se umokrila. Čekaj. Pa sigurno bi ti išlo bolje. Jo. Ali ja ne kontam, neću više ovo, ne mogu. Ja znam ovo. To je jedino što znam na ovoj lopti. Ovo je za sve privatne trenere. Sigurno će ići negde. Vidi mokro mi kolega. Ja ti kažem, ovo je mokra trava. Možete probati sklek. Sklek na lopti. Tako je. Evo odavde. Ideš dole. I peniš. Tako je sklek da radi. Neću. Ajde, ja ću probam. Možeš da probaš. Nema veze, ja ću se... To vam je lakše nego ovo. Evo ga! Kako ne, ovo ti da ne možeš, stvarno. A izgleda lako. Znači nije lako biti futbaler, a? Boga mi nije. Nije dobro. To mora da se osjeti na svojoj koži. Uhvati ovaj jedan deo. Baš je lako. Vi imam jedno takmičenje za vas dve. Baš mi zlako. Da vam bude zanimljivo ko će prvi da... Ko će da padne, pa baš pobedi. Ali moraš da stojiš na jednoj nozi. Razumeš? Na jednoj nozi da stojiš. Stani. Ovu vežbu sam videla. Biraj. Čekaj. Gledaj. I sad vučemo jedno drugog. Ko će da padne prvi. Razumeš? E, ajde. Ajde, ona igraj. Kad me povuče, ja mu... Čekaj, mi da, obično... da stojim na nozi na koj... desno, ja? Pa biraj. Mi obično igramo do tri. Gledaj, pošto je ona trebala da vodi 1-0, neko ostane na 0-0 i sad. Eto. A znači može sa dve ruke, jel može? Sa dve! Jo, i opet ona, pogledaj što ja. Znači, fora je da držiš ravnotežno, da. Nemoj da hvataš ovde, nego drži samo ovde. Dobro, a fora je da održiš ravnotežu, jel? Da održiš ravnotežu i sad da je vučeš. Kako vi to dobro radite, čekaj. Možda na levoj da probam, a? Leva je teža. Yes! 1-0. Eto, do 2, ajde. Ajde. Ona je snažnija, malo i krupnija od tebe, pa je možda ovdje imam prednost. Pusti mi ovo da ga ovako sa strane zategnem. Pa Anastasija, čovjek! 2-0, nema šta. Probaj da stojiš ovako sad i ruke da staviš. I kad završiš to, kreni da žmuriš. Da žmurim? Tako je. I koliko treba tako da izdržim? Koliko pa mogu? Probaj 5 sekundi da stojiš da žmuriš. Evo! Mogu tri, evo, gledaj. Ajde, kako ne ubroji. E, vidiš. Dosta. Od koga je dosta, iskreno. Ajde, ajmo dalje. Ja sam mogu. Znači, iz sve snage... Desna noga. Povuče. Znači, probaš hitro gore... Šta je ovo te? A da spuštaš postepeno, razumeš? I onda kad dođeš ovde, probaš hitro gore... I spuštaš postepeno. E, ja ću, daj. Ajde. Hitro. Jo. Ma nema... Gde sad? Samo vam molim te pomeriti. Probaj drugu stranu, ajde. A vidiš da je bolje, ali probaj da zadržiš. Ruke ovako, ovom uhvatim, a ovu stavim preko, je li kao? Obrnuto. Ovom uhvatim, ovu stavim preko. Evo ga, je li ovako okej? Jeste. I sad vraćam. I sad ideš postepeno da vratiš. Vidiš, probaj više, znači da ti ovde, ne ovde, već ovde. Ma beži. Dobro. Ako je tebi smijati se sad. Bravo. Svaku čast, odličan drago mi, si trener. Drago mi, stvarno. Učinak? Čekaj, od 1 do 10 da gledamo ili kako? Osam, molim te, gledaj. Molim te.
Aha, aha, aha. Od 1 do 10 ću ti reći svaku ocenu. Reći ću zajedno, da ne bude da ne ih... Ne zajedno, hoću odvojeno. Izvajam, razumeš? Ne, hoću odvojeno. Ovamo mogu da kažem da je bila solidna četvorka. Ovde i ovde ste bile jednake sa loptama, sad ne znam, dobro, lopte su ovamo. Što se tiče lopti iz klekova na loptama i izdržaj, to je bilo minus jedan. Znači ne nula, već minus jedan, jedna i druga, tu sam se razočarao, ali razočarao, totalno. Mislim da je ovde Anastasija bila bolja. Nemoj da misliš, nego reci kako... Mislim da je ovde bila bolja, da je pobedila sa 2-0 u balansu i da je posle kad su žmurile da je tu isto bila bolja. Iskreno. I tu mogu da dam, to mogu da dam njoj, ajde da kažem, neku sedmicu, a Tamari peticu. Ne znam što je ovako postavljeno. I ovde su... Tu smo bili odlični, moraš priznati. Ocenili nas. Pa jedna trojka za ovu vežbu. Za to trojka, pa to mi najbolje išlo. A baš sam jako onako zatezala. Generalno si ti za trunčicu bila bolja zbog ove ovde vežbe. Tako da... Ajmo, aplauz sa tribina. Iako je ona iz Šapca, tu je, razumeš, moj mačvanski okrug. Zanima me, uopšte to pristrasno ne primamo ovde. Iako je ona iz Šapca, razumeš, mačvanski okrug tu, ja sam se trudio da njoj bolje pokažem vežbe i sve. Ja sam iz Užica. Ne, ipak Krupanj i Šabac. Sljedeći put će biti bolji. Tako je, tako je. Ne, ja ovdje vidim da sam ja ovdje višak, ali nema veze. Meni je bitno da sam ja pobjedila to, da si ti njoj bolje pokazivao vežbe. Čekaj, sad ti stvarno misliš da sam ja bio ozbiljan da si pobjedila? Da. Stvarno misliš to? Znam da jesi. Dobra, ajde, nek ostanemo na tome. Čekaj, treba... Ne, prvo, ovdje pogrešno smo uradili jednu stvar. Trebali smo da dovedemo još nekoliko ljudi, ne njih, oni ne mogu to da znaju, nego ljudi koji su stručni da gledaju ovo i da procene, pošto si ti očigledno pristrasan ovde. Dobro. Nije pristrasan. Jeste. Ja slušam dalje, u redu. Sljedeći put, šta ćemo da uradimo? Dovest ćemo Velju Nikolića da nas trenira. Velju? Da. Odlično, dobro. Ovo, pitala sam ga i da dođe sada u tandemu. Ako ne bude imao čas vožnje. Čas vožnje? Danas u tandemu trenirate, mislim da bi to bilo baš zanimljivo, ali nema veze. Sljedeći put ćemo da dovedemo njega, da vam pokazuje vežbe, a ti da ocenjuješ. Da sediš tu i da ocenjuješ. Dogovoreno, meni odgovara u potpunosti. Dobro, hajde onda ti jednom radiš naš posao, pa mi tebe da ocenjujemo. Može, prihvatam izazov, iskreno. To mi je, mislim da sam odličan u tome, iskreno. Vidiš kako pričaš, sve si sam rekao, sve si, mislim, mi odjavio polako. U stvari, neću imati prevelike očekivanja da se ne bih razočarao, tako da ovako mogu samo da se pozitivno iznenadi. Dobro, izvoli sad da odjavim emisiju kada si već preuzeo reč. Da, izvolite. Pa ništa, dragi gledaoci, dragi zazdaši. Sjajno su se snašli. Eto, ovo je bio taj kružni trening. Mislim da sam se dobro snašao u trenerskom poslu, a ne u ulozi igrača. Jesi, ali mi tebe nismo ocenili, mogu da te ocenim. E, da. Ajde. Mislim, nemoj da me prekidaš sad kad prižu, sad mora rez onako, da bude i da ponavljam sve. Ne mora, ne mora. Ne mora. Sedmica jedna sobom. Mislim da sam se ja odlično snašao u ulozi trenera, da su njih dve onako snašle u ulozi igrača. Pa igrač. Tako da, mogu da kažem da sam sve u svemu zadovoljan i eto, kao što su i one najavile, vidimo se na sljedećem treningu sa istom ekipom. Za jedno dva meseca. Samo dodajemo Velju u celu tu priču. I sad za kraj. Čekaj, nešto mi boli ovdje. Šta, jesmo vežbali sada u zadnju ložu? Pa mislim da treba da ideš na magnetlu da snimiš sa to. Jo, sad me je zabolao kad sam pogledao nogu. Videli ste, očekujte još ovakvih snimaka sa našim igračima. Vrlo su zanimljivi. Nekoliko nas dve, naravno, ali dobro, okej su, mogu da prođu. Bio je dobar trener, neka sedmica je moja ocena za njega. Ja moram dati 7 plus. Ali 7 je skoro za... 7 plus. Kako se ulizuješ, bože, ne mogu ovo. Zapratite kanal Zvezda Kids i lajkujte ovaj video. Ćao, drugari. Ćao.